Mnogi kažu da je čovek koji govori ono što se mnogi ustežu da kažu. Kao glumac i pozorišni reditelj potpisao je stotine predstava televizijskih serija i filmova. U studiju Južnih vesti je glumac i reditelj Radoslav Rale Milenković. Gospodine Milenkoviću, da li se ljudi u Srbiji danas zaista plaše da kažu ono što misle? Pa, ima onih koji se plaše i većina, i puno je onih koji se plaše. Puno je onih koji se možda ne bi plašili kad bi imali gde da nešto kažu. Najviše onih koji nemaju šta da kažu, pa im je možda strah izgovor. Ali ono što bi bilo važno, to je da se omogući situacija, ili da mediji budu dostupni i pristupačni svakom kritičkom, problemskom, utemeljenom mišljenju o bilo kojoj temi, pa i u društvenoj. I mislim da je tu u stvari problem, što mi nemamo slobodne medije. Što vi na konferencijama za štampu, ne znam, našeg premijera ili bilo kog ministra, vi vidite novinare koji i kada pitaju, pa kada ih premijer izgrdi, oni ućute. Umesto da ga pitaju dok ne odgovori. A vidite i po tome da se zapravo mediji uglavnom bave propagandom. Oni su ko neki PR vlade, a ne nekakva prilika i fenomen koji zapravo omogućuje da postoji uspostavljanje javnog mnjenja koje bi moralo da ima i svoj uticaj i mogućnost da se uspostavi tako što ćemo kritički pohvaliti ili kritikovati nešto što je dobro ili loše. Vi vidite da ovde, ja ili ja tako vidim, stvari je užasno loše i sve gore, a vlada je sve zadovoljnije i novinari to neverovatnom predanošću u stvari prate i podržavaju. Na prste jedne ruke možete izbrojite medije sa nacionalnom frekvencijom u kojima možete da čujete i nekakvo drugačije mišljenje. Koliko bi nam prstiju trebalo da izbrojimo možda pozorišta ili ajde umetnike koji su podelili glas protiv? Nebitno da li ovog režima ili nekog? Pa imamo toliko prstiju koliko imamo i mislim da je to sasvim dovoljno. Jako je malo ljudi koji su zapravo u prilici. A drugo, znate, ljudi govore ono što, kako bih rekao, po svojoj savesti. Tako da svako pojedinačno i individualno mišljenje, ono je rezultat i onoga što neko i kako vidi stvarnost, ali i toga šta očekuje i koju vrstu benefita, koju vrstu koristi. Ljudi ćute da bi dobili neku korist, ljudi ćute zato što su glupavi, nepismeni, ljudi ćute zato što se plaše. Ima puno razloga, ali to nije trajno stanje. Mislim da još nije pronađen od Cezara, od Faraona, još uvek do preko raznih diktatora, još nije pronađen model kako da se vlast beskonačno širi, što ona ima tendenciju, i još nije pronađen taj način da nečija do zore gori. Mislim, ne može, prosto jer je društvo jedan vrlo složen, dinamičan organizam, sistem. A ovi ljudi na vlasti, oni se svih opcija, generacija, perioda, oni svi poveruju da je to nešto stvarno. Ali evo, od 97. godine, odnosno kraja 96. su krenule te neke javne bune. Da. Građani su počeli da se bune negde 96. masovnije. 97. su već bili neki prvi rezultati. 2000. godine je bila ta čuvena velika revolucija, ili što bi Dušan Kovačić rekao, evolucija. Međutim, evo, prošlo je 17 godina od te 2000. godine. Da. Tada su se ljudi bunili. Da. Da li se danas bune ili se to samo ne čuje? Ne, ljudi se ne bune, ali to ne znači da im je dobro. Ljudi prosto nemaju, kako bih rekao, tu puno toga treba da bi se izrazio bunt. Puno toga treba. I ja mislim da je u stvari to želja i namera svake vlasti da ukine mogućnost da se neko protiv nje buni. Znači da budeš super zadovoljan tako što crkavaš od gladi.
to je cilj ove i nekih drugih ove kombinacija, a to da li se narod buni ili ne, to je, ja mislim da je to mnogo nepredvidivije nego što se nama čini. Ne buni se danas. Ne znamo mi šta će sutra biti. Znate, to nije pitanje nekakvog statističkog istraživanja ili ne znam kako. Ne. To sve te stotine hiljada naprednjaka koji su odjednom pohrlili da se učlane, to se isto dešavalo s Koštuničinom strankom nakon njegove pobjede nad Miloševićem. To se isto dešavalo sa demokratama. Odjednom su... Tako da to, kako bih rekao, to je samo jedna pojava niska, nemoralna, neprincipijelna, neutemeljena na bilo čemu drugom osim na lične koristi koju neki jednici očekuju tako što će se učloniti ili tako što su ucenjeni da ako se učlone, onda će moći biti radnik na rovokopaču. Mislim, ne znam šta. To je toliko sve nestalno i toliko je sve promenljivo i toliko je ta vlast prividna, samo ona nema svest o tome, zato što oni uglavnom ne čitaju knjige. To je sve napisano stotinama godina pre. Da su malo samo Šekspira zagrebali, videli bi kako prolazi svaki ciklus dolaska na vlast i silaska sa vlasti. To ne treba čovjek da bude, ne znam, nema tih tajnih znanja. To treba samo čovjek da bude dovoljno obrazovan i da dovoljno jasno, objektivno ili nepristrasno, pošteno, po savesti, pogleda u stvarnost u kojoj živi. I onda bi razumeo i šta se dešava i ne znaš ti šta će se desiti konkretno, ali će se desiti. Pa neće valjda ovo ostati za uvek. Ali evo... Zamislite sve ove ljude sad. Zamislite da oni ostanu za uvek. Oni mogu svake nedelje da prave izbore, ali ne vredi. Mislim, to ne može. Dijalektika nas uči da je promena jedina stalna, jedna konstanta u procesu sveta. Ali evo, ako pogledamo, još 910. godine je Dis pisao pesmu Naši dani, sa Stivnom Prestonom, zapravo jedno od vaših poznatijih dela, ako mogu kažem. Da. Tako, i jedan stih kaže, pod sramotom živi naše pokolenje. Ne čuju se ni protesti, ni jauci. Pod sramotom živi naše javno mnjenje. Naraštaj koji sišu ko pauci. Tako je. To je napisano još 910. godine. Govorite o ciklusima. Da, da. Pa, mislim, Dis je kao jedan genijalan pesnik, kao umetnik, imao tu takvu nesrećnu sudbinu kakvu je imao, ali je nama ostavio nešto što je zauvek, što je jedno univerzalno poznavanje zapravo ljudske prirode i društvenog mehanizma. Ta Pašićevska Srbija njegovog vremena i to zlostavljanje kome on bio izložen od strane vlasti, u suštini samoj, što se tiče ljudske prirode i prirode vlasti, nije promenjena. U međuvremenu se dešava život i dešava se istorija. Ali još za sto godina ćemo mi imati verovatno situaciju u kojoj će naši dani biti aktuelni. Bilo bi lepo da nemamo. A kad pogledate, to bi se moglo recimo vrlo lako promeniti. Recimo, mogla bi se ta pesma učiniti potpuno zastarelom, samo da napravite slobodne medije i da obrazujete narod. Znate, mora narod da se obrazuje. A mi prisustujemo upravo iz dana u dan, iz godine u godinu, iz izbornog ciklusa u izborni ciklus. Mi, a onda nekad oni dobiju i prerano, pa onda taj ciklus traje, mislim, koliko je njima korisno i tako. Ali mi dobijamo u stvari sve nestručnije, sve veće neznalice, sve nestručnije ljude koji prosto upravljaju. Tako da naš društveni sistem, umjesto da se poboljšava i da nas štiti od proizvoljnosti, samovolje, samozvanosti, on u stvari nama razara. Takav sistem razara zapravo društvo, jer su na svim rukovodećim mestima, čast izuzecima, da kažem, ali zaista
I moguće je da budu još nestručniji ljudi nego što su sada, od toga da kupite diplomu, od toga da kupite master, od toga da prepišete doktorat, od toga da možete šta hoćete. Ali to što vi nešto, zato što ste na vlasti, možete da proglasite za nešto, to što ne znači da je to istina. I tu je, kako bi rekao, tu je mogućnost da tvrdimo da sigurno ovo do veka trajati neće. Ali ako je ovo pisano 910. godine i stvari se nisu značajno promenile... Nisu, ljudska priroda se nije promenila. Ali šta je to što vama, ili bi trebalo svima nama, da optimizam da će se promeniti? Moja vera da će se promeniti je u tome što je znanje sveta, iskustvo sveta nas uči da je promena neminovna. Tu se ne radi o tome da sad mi izađemo na ulicu, pa sad da sednemo svi na stiropor, da štrajkujemo glađu dok Toma ne da ostavku. Mislim, to je banalno i trivialno i glupavo i već je bilo. Tako da malo je glupo da ponavljaš nečije patente. Nego je veru i nadu da će do promene morati da dođe, prosto to nam daje elementarno poznavanje istorije. Uvek je promena. Kako ćemo mi pogrešno napraviti sledeći ciklus, kako ćemo izabrati još gore od ovih? To je drugo pitanje. To je pitanje naše gluposti i tako. I ja mislim da ne možemo bez pismenosti. Mislim, ne možemo dok se ljudi ne obrazuju. Dok se ljudi ne opismene politički, dok se ljudi ne opismene društveno. Nije to bitno pitanje političkog uverenja, nego da jedno društvo funkcioniše. Vi ne morate uopšte da znate ko je na vlasti ako vama sudstvo funkcioniše, zdravstvo funkcioniše. Ako imate sistem, ako imate institucije, ovdje se institucije razare. Znači, ali ako biste imali zdrave institucije, vi ne bi morali da znate ni jedno političara. A znate, u zdravom sistemu, pre svega, vi ne biste non-stop gledali neke samozvane eksperte i stručnjake za sve. Nego biste gledali, mislim, nešto što je informacija, a ne propaganda. To je jedna bitna pobrkanost u mediji. Imali smo slučaj, vlada Srbije u posljednjih nekoliko meseci dva puta zasedala u Nišu. Premijer je spavao u kasarni. Pa se na keju nišavskom vikao je na gradonačelnika Niša. Pa je svakog dana imamo te neke vanredne preskonferencije i javno se stalno drži u nekoj neizvesnosti. Ima li tu neke sličnosti sa nekom, možda, pozorišnom predstavom? Nema. Pozorišna predstava ima zadatak, cilj, svrhu, motiv i smisao u traženju istine, u pronicanju u ljudsku prirodu, u pronicanju u nekakvo funkcionisanje, uopšte dešavanje sveta, vremena. Pozorište je jedna vrlo plemenita umetnost, kao što je i gluma potraga za istinom. I to se, ja znam, to je gotovo stereotip da je sad koji je on glumac, a u kom smo žanru, a da nema to veze sa glumom, to je nekakva obmana. Pozorište ne obmanjuje, pozorište pravi iluziju, ali u ime istine, da bi doseglo najdublji smisao ljudskog postojanja. A ovo je najbanalnija, kako bih rekao, obmana. Jer ja ne znam zašto 7 dana, što ne 2 godine, recimo, u kasarni, i što ne 2 godine ne zaseda vlada, sve jedno je gde zaseda. Mislim, ili što nije svake nedelje u nekom drugom gradu. Mislim, kakve to ima veze, gde je? Mislim, to je čista propaganda, to je čisti self-marketing i neka samopromocija u ime nego vrlo populističkog, neutemeljenog. Ne znam, to sad neki Blair to tako savjetuje, verovatno, ali, mislim, meni se to ne sviđa. Šta mene briga gde zaseda vlada? Mene zanimaju odluke vlade. Šta mene briga gde zaseda vlada koja je smanjila ljudima zarađene penzije? I sada ona propagandno njih ubeđuje i je vrlo zadovoljna što oni podnose to. Vrlo su lepo građani primili što smo im... Pa to je takva... To je takva, kako bih rekao, pokvarenost. Znate, što mene briga da je neko... Što mene obavezuje da neko... Čuo sam da su neki ministri otišli u hotele i svaka im čast. Što bi spavao u kasarni? Da bi dokazao šta? Jer nisi ti uzeo da sad živiš u kasarni. Nisi ti predsednik Venecuele.
Što bi sad ja 7 dana, što? Pritom su, verovatno, ove jadne ljude namučili tamo, cirkus im napravili da to izrenoviraju, da tamo uvedu neke česme, neke... Ne, nego što nije u kasarni, kako izgleda kasarno. Pa znamo mi kako izgleda kasarno. Ali mislite da narod to razume? Narod to, kako bi rekao, ne razume, jer je trećina populacije funkcionalno nepismena. Znate, ja bih voleo da ta, recimo, subvencija, recimo, od, ne znam, 10 miliona evra za, ne znam, 100 radnih mesta, koliko, da se da, recimo, za 100 učitelja, da opismene ljudi. To je veća, to je bolja fabrika, to je bolji biznis, to je bolje ulaganje, da, znate, da kako bi rekao, kažete, evo, otvaramo 100 biblioteka, 200 škola. Pa samo u Srbiji još ljudi idu, deca idu pre i popodne u školu. Ja kad pričam prijateljima u Mađarskoj, ne znam, da moja deca idu pre podne, pa idu popodne. Kaže, zašto idu popodne? Kako pre podne? Zašto? Kakve smene? A ne znam sad dok je stiglo to obilaženje svih toaleta po bolnicama, školama i tako dalje, ali u svakom slučaju, možda nekad dobijem školu u kojoj deca provedu vreme, oni tamo učeći, mislim, radeći sportovi. Ali rekli ste na početku razgovora da praktično vlastima odgovara neuki narod. Naravno. Zašto bi onda vlast edukovala narod, koji će onda na kraju možda smeniti tu vlast? Pa ne, zato ga i ne edukuje. Zato mu i daje farme, zato mu, pa ništa, na tom, nažalost, nemamo drugu igračku, jel, osim tih izbora, ništa nego izborima. Mislim, ne znam kako, znate, to je velika zamka ta demokratija. Svaki glas vredi isto. Da ne kažem kako ga ti, šta je sve moguće zamisliti da se možda dešava, koji džakovi glasova, čega glasačkih listića, koje pritisci na ljude, da to apstrahujemo. Ali kad izađemo tamo na to glasanje, ne znam. Ne znam, znate, zato što je sistem takav da nam se ne piše dobro, ali nema drugog načina, jeli, da vladaš nego kad taj narod držiš da vladaš tako kako vladaš, mimo sistema, uzurpirajući sve moguće ove kompetencije, institucije. Znate, kako, šta se to? Moja majka je, ako imamo minut ću vam ispričati, moja majka je kad sam ja bio mali, i toga se i ne sjećam, znači mogu sam imao godinu ili dve, 58. 9. mene u rukama i mog brata za ruku i išla je u Beogradu maršalat da se žali za dečiji dodatak. Ona je došla nazad, primio je neki oficir, neki službenik Titovog kabineta, vratila se u Novi Sad i dok se vratila već je sve bilo rešeno. Kakav red pred vladom, neki ljudi u 4 ujutru dolaze da uzmu broj, ko da vade pasoš. Oni došli da uzmu broj, da se prijave, da se požale. To je takav znak da si katastrofalan predsednik vlade. Ko tebi institucije ne rade posao da neko po pravdi se zaposli, po pravdi se presuda donese. Ako ti nemaš te institucije, to je takav jedan narcizam u kome ja ću to sve da rešim. Ne trebaš ti da rešavaš, ne treba da radiš dan noć. Ne treba da spavaš na podu, ne treba, mislim, treba da živiš normalno. Sada se zabaviš, treba da dođeš u pozorište. Ideš na koncert. Ideš u galeriju. A ne u galeriju izložbe i neke laži, neke budalaštine tamo. Ne, nego na izložbu velikih slikara, gdje viš Picasso. Picasso u Beogradu. Mislim, znate, to je, kako bih rekao, to je vrlo jadnost. Što bi ti sad, kad ljude držiš u neznanju, onda, mislim, oni veruju da je to tako. Moja pokojna majka, kako koji izbori dođu po toj predizbornoj kampanji, ona kako koga gleda, već je bila stara sirota. E, ovaj će ih palma sre. Ja kažem, neće ih palma srediti, nemoj se. A znaš šta im je rekao Dačić? Ona jedna naivna žena veruje da je to sve što ti ljudi izgovaraju u predizbornim kampanjama istina. A vi tu vidite u stvari pravilno. U stanju su sve, da kažem. Ima tu opet, da se vratimo na Disa, svoju pamet, rastočili smo na izbore. 910. je napisana pesma Naši dani, danas je 2017. Šta ćemo, o čemu ćemo razgovarati 2117?
Pa mi nećemo ni o čemu, ja ću biti tada već nekakav prah u nigdini, ali recimo da će ljudi i dalje čitati Domanovića, da će i dalje čitati Disa. Zato što to nisu samo tekstovi, u tome je genijalnost pisaca i umetnika. I tome služi umetnik. Znači, to nije pitanje Obrenovićevske Srbije i situacije kako je Pašićeva vlada ili kako je Obrenović ili kako je ko u datom trenutku. To su mnogo veća dela. Mi smo srećni ljudi zato što na svom jeziku imamo napisane takve genijalne stranice. A tu se radi o jednom dubokom suštinskom poznavanju ljudske prirode. A u ljudskoj prirodi je da nakaznost, izobličenost, nemoralnost, da te rugobe, monstrumi, vlastohlepni, nezasiti, nemoralni, da se, kako bi rekao, bore po svaku cenu da ostanu na vlasti. I to će biti isto. Ono što bi možda bilo lepo, to je da umeđu vremenu za tih 100 godina se ipak izgrade neke institucije sistema, pa da vas, bar vas štite u onom elementarnom, egzistencijalnom smislu. Pokojni bivši gradonačelnik, ja mislim, Kragujevca, Cole Kovačević je govorio da Domanovića treba koristiti kao antibiotik, jednom dnevno bar čitati. Jeste. To je jako, s jedne strane, poražavajuće i gorko, što je to još uvek aktuelno, ali s druge strane je jako lekovito, čovjek ima katarzu kad vidi da to nije samo pitanje nekog konkretnog, nije u pitanju pamflet, nego u pitanju duboka, toliko duhovita, toliko umetnički uzvišena proza, i onda čovjek, ta igra i to ruganje zapravo, taj smeh u stvari je zaista, koji izbija iz te istine Domanovićeve, to je zaista lekovito. Ja verujem da i moja predstava koju sam uradio prema tim tekstima, da i ona ima nekakvo pročišćujuće dejstvo za sve nas koji je, i za publiku i za mene, koji je zapravo zajedno igramo, prepoznajemo svoje dane u našim danima Disovim, u našim danima Domanovićevim, i svi ovi koji će iza nas jednog dana doći, i oni će isto prepoznavati svoje dane u našim danima. Ništa, onda preporučimo građanima da što više, kako ste rekli, čitaju. Za početak. Za početak. Recimo, da čitaju, i to će već biti, odmah, kad pročitaš jednu knjigu, ti si već drugačiji čovjek. A samo jednu, a zamisli kad bi ti to bila neka navika. Ništa, onda ajde da budemo drugačiji ljudi. Da, tako. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vama na pozivu. Razgovarali smo sa Raletom Milenkovićem. Bila ovo emisija 15 minuta. Moje ime je Predrag Blagojević. Prijatno.